i danas pravimo jedan veoma zdrav, nutritivno bogat doručak koji će vam svaki nutricionista preporučiti. Pa će nam 3 kašike palente, ćemo preliti sa 150 ml hladne vode i ja ću dodati malo soli na vrh kašičice soli, po ukusu naravno. Sve ćemo ovo dobro da promešamo i još jedna stvar, dodajemo par kapi maslinovog ulja. Sada prelazimo i na kuvanje ovog našeg doručka koji je gotov za svega 3 minuta. I ovo je jedan od onih obroka koji se toliko brzo spremaju, a ukus im je fenomenalan. Ja je mešam konstantno da mi se ne bi napravile one grudvice i da bi ona imala taj svoj kremast ukus, a na kraju ću vam pokazati i još jedan trik kako da ona dobije još više proteina i kako da postane izuzetno kremasta. Ja volim da je kuvam malo duže kako bi ona bila što više kremastija. Uz konstantno mešanje, naravno, vrlo je bitno da se meša kako ne bi zagorela. Pišite mi u komentaru da li želite u ovom predletnjem periodu da napravimo jedan serijal zdravih, a ukusnih recepata. Ne znam koliko vas to zanima. Ja sam i sada dodala samo još malo vode zato što ja volim da ona nije previše gusta. Kuvamo još malo. I evo, par minuta kasnije palenta nam je kuvana, a moj tajni sastojak koji dodajem na kraju je jedno cijelo jaje. Naravno, brzo mešajući sada kada smo ubacili ovo jaje, jer joj baš ovo jaje daje tu neku fenomenalnu kremastu strukturu, a opet s druge strane joj daje mnogo više proteina. I to je to. Gasimo. Mešat ćemo je samo još malo. Pogledajte kako je ona dobila drugačiju boju. I sada ćemo da je serviramo i da je probamo. Pišite mi u komentaru da li ste ikada imali priliku da probate savršeno zdravu, nutritivno vrlo bogatu, niskokaloričnu, a opet predivnog ukusa palentu sa jajetom. Pogledajte vi kakve je ona teksture. Predivna. Ja samo volim da joj dodam još malo sira, kako bi on upotpunio cijel taj ukus. I pogledajte vi kakve je ona savršeno kremaste teksture. Fenomenalna. Ovo jaje u ovoj palenti stvarno čini čudo. Pa ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pošaljite ovaj video nekome ko voli zdravu, a ukusnu hranu. A pišite mi u komentaru da li želite još ovako zdravih, a opet savršeno ukusnih recepata. Ljubim vas puno! Ćao!